Dobar dan i veliki pozdrav svima. Ja sam Miroslav Zuha i dobrodošli u seriju Male tajne mreže marketinga u epizodu broj 10 koja se zove Izgradnja trajno stabilnog posla. Svi cvetovi budućnosti su u semenu sadašnjosti, jedna kineska poslovica. U mrežu marketingu je neophodno da imamo svoj tim i u izgradnji svoje mreže, a imati uspešan tim u stvari znači da oni mogu da funkcionišu i bez naših prisustva kad mi nismo trenutno tu, a kada je vaša mreža prisutna, onda možete si napraviti čak i odmor od 6 meseci, putovati po svetu, šta god da želite da radite ili ne radite. A šta da uradite ako vaša mreža nema tu stabilnost? To znači da se trebate vratiti na početak procesa i da izgradite tu stabilnost. Zalutati i pogrešiti, ne promeniti pravac, znači konačno pogrešiti kineska poslovica. Izgraditi stabilnu mrežu je kao da u jednoj zemlji u kojoj su svi neplivači, mi želimo da od njih napravimo plivače. To možemo uraditi na više načina, a mi ćemo se ovdje posvetiti na tri. Prvi način je da dovedemo ljude do reke i gurnemo ih, ko preživi, jeli dopliva do obale, i na isti način ti ljudi će učiti druge da plivaju, a na kraju samo njih nekoliko će naučiti da plivaju, ostali će u stvari da se podave. A onima koji nisu ni želeli da nauče da plivaju, neće ni pasti na pamet da to probaju. Ovaj način očigledno da nije dobar. Drugi način, da odvedemo svoje poznanike na bazen i da krenemo polako da ih učimo kako se pliva i da ih naučimo da plivaju sa jedne do druge strane. A zatim ih odvedemo do reke i preplivamo zajedno sa njima. Kada nauče oni da plivaju, dovešće svoje prijatelje da i mi njih naučimo da plivaju. I tako mi učimo nove, i na kraj ćemo se i mi udaviti, jer mi smo sve mogući. Ni ovaj način nije dobar. Način broj 3. Odvedemo naše prijatelje na bazen, naučimo ih da plivaju, nekoliko puta da plivaju tamo vamo, onda odemo zajedno sa njima do reke i preplivamo reku zajedno. Tako smo ih naučili da plivaju i zajedno naučit ćemo ih kako da oni svoje poznanike nauče da plivaju i oni će njihovi novi će učiti nove. Na kraju, svi ti stanovnici koji su u stvari želeli da nauče da plivaju, i naučili su. Na kraju će im se pridružiti i oni koji su imali neki otpor prema tome, nije im se dopadalo, želeće i sami da nauče da plivaju. A mi ćemo uživati, radit će nešto drugo, plivajući i posmatrajući njih kako oni sada plivaju. Ovaj način sigurno donosi uspeh, pri čemu se niko neće udaviti. Neki od njih će nastaviti povremeno da plivaju i to će im biti kao hobi. I ako izgradite mrežu saradnika na taj način, onda nećete morati da radite kao u klasičnom biznisu 40 godina, nego će drugi, one koji ste vi naučili da naprave mrežu, oni koji ste naučili šta treba da rade, živit ćete od njihovog prihoda. I jedna velika prednost u načinu poslovanja je što za kratko vreme možete uživati u plodovima svoga rada. Ti plodovi mogu biti mnogo lepši i slađi nego bilo gde da radite kao zaposlenik u nekoj kompaniji. To bi bilo za sada sve o ovoj 10. epizodi. Ostaje nam još 11. i vidimo se ovih dana. U kom se vam dopalo, slobodno lajkujte, prijavite se, subscribe dole, podelite ovome nekome i veliki pozdrav iz Bele Crkve.
linijama.